Nije trebalo puno vremena pa da nova sportska hala na Ubu postane dom istinskih šampiona. Jer kada neko 20 puta izađe na crtu svojim rivalima i isto toliko puta protivnicima ne ostavi ništa sem nade za časnim porazom, onda je jasno da je to ekipa sa šampionskim genetskim kodom. A upravo to su ove sezone uradile odbojkašice Žo Kuba. Još jesenas raširile su šampionska krila, a u nastavku sezone praktično trenirale za završni majski ispit. I te poslednje dve prepreke, one najbitnije koje daju pečat celom godišnjem trudu, preskočile su u velikom stilu i apsolutno zasluženo stekle status sportskih heroina Ubske Varoši. Ja sam presrećna što prve sezone sam trener, da kažem neiskusan trener, da vodim prvi tim, a ostvarila sam ovakav uspeh, znači odmah prve godine pa viši rang. Imala sam super saradnju sa devojkama, iskreno rečeno ja sam verovala ove devojke i one su verovala i mene i nekako smo zajedno došle do toga da eto, uđemo u taj viši rang. U narednoj sezoni šta možemo da očekujemo, jel ostaje ekipa na okupu? Još je rano u stvari pričati o tome, ali čisto onako, eto, ekskluzivno. Ekipa ostaje sigurno na okupu, s tim što sam ja pregovarala s dve igračice koje su iz Super lige, znači vrhunski igrači, dovoljno da ih vidite i sve će vam biti jasno. Smijem i da kažem, naravno, 99%, znači jedna i druga su tu, znači Sonja Puzović iz Tenta iz Obrenovca i Mija Vulović koja je igrala u Železničaru iz Lajkovca. Znači to će verovatno biti, znači, ta dva pojačanja. Vidjet ćemo ako bude neka, ne znam još za tehničara, za sad imam, zato što nam mala Nevena ide, počinje studira, pa će mi malo biti problem sa jednim tehničarom da organizujem treninge, ali o tom potom. Znači to je nešto onako, još uvek, znači za ove dve igračice 99%. Na osnovu Marinine izjave, jasno je da Ubljanke nemaju nameru da budu epizodisti u drugoligaškom rangu. Rivali poput Poštara, Lazarevca, Obilića su zaista za respekt, ali nemamo ni jednog razloga da sumnjamo da će Žo Kub biti konkurentna ekipa u novom društvu.